Poznati ulični umetnik Banksy stigao je i do Ukrajine. Naime, on je na Instagramu postavio sliku umetničkog dela gimnastičarke koja radi stoj na rukama preko pukotina u Bordjanki. Murali su se pojavili u ukrajinskom glavnom gradu Kijevu i okolini, što je pokrenulo spekulacije da anonimni umetnik radi u zemlji razorenoj ratom. Drugi mural, za koji nema zvanične potvrde da je u pitanju Banksy, prikazuje čoveka koji liči na Vladimira Putina, kog je dete porazilo u džudou. Treće umetničko delo, za koje se čini da ga je naslikao Banksy, prikazuje ritmičku gimnastičarku koja nosi ogrlicu na vratu i nastupa sa trakom na vrhu zjapeće rupe na bočnoj strani zgrade u Irpinu. Četvrto delo, koje takođe podseća na Banksy, je prepoznatljiv stil sa sprejom u bojama, prikazuje dvoje dece kako sede na metalnoj zamci rezervoara i koriste kao klackalicu naslikanu na betonski odbrambeni blok u Kijevu. Da, inače Banksy je jedan, ukoliko niste znali, od najpoznatijih svetskih umetnika, a i dalje je anoniman. Stekao je slavu radeći grafite sa šablonskim dizajnom oko Bristola početkom 90-ih. Tokom godina njegova dela su se pojavila u Parizu, Njujorku i Park Cityu u Juti. Mediji ga često upisuju kao nehvatljivog, tajnovitog. A kako je stigao u Ukrajinu, pitamo jednog od naših najpoznatijih uličnih umetnika, Andrej Artez. Poznati. Dobro jutro, Andrej. Hvala ti što si ovoga jutra sa nama. Pa evo, mi sada sumnjamo, pretpostavljamo da se iza svih ovih grafita ili ove ulične umetnosti krije Banksy. Jel imaš ti dilemu da li je to on ili ne? Dileme nema, jer je on javno obznanio da je autor 7 radova koji su pronađeni. Ja mislim još 4 koje još nisu ili nisu uspeli da pronađu ili ih on nije objavio. To sam ja nešto pročitao, pa sad da li je tačno ili nije. Šta je to što čini Banksy-a toliko posebnim? Činjenica da je tajnovit, da ne znamo ko se krije iza ovih radova, ili sami radovi? I šta je važno kod njegovih radova? Činjenica da su oni lepo oslikani ili da imaju neku specifičnu ideju? Da, pa činjenica da je tajnovit, da ne znamo njegov identitet, je nešto što zapravo njemu dosta pomaže u tome da eventualno angažuje veći tim ljudi na produkciji određenih radova, tako da jednostavno mu daje odrešene ruke da ne radi sam, a da mi nikad ne saznamo da li ili ne radi sam. To je jedna od dilema. Dakle, postoji mogućnost da nije sam Banksy glavom i bradom otišao u Kijev, već da je po njegovom nacrtu i po njegovoj ideji neko to oslika. Postoji mogućnost da je on otišao, ali da je postojao čitav tim ljudi koji je bio angažovan da omogući da se to desi na bezbedan i siguran način. Da jednostavno on dobije pristup nekim lokacijama za koje obični građani ne bi mogli da pomisle da se tu nađu. A što se tiče vrednosti njegovog rada, u čemu je, da li u slikarskoj izradi ili više u ideji? Pa, pored toga što su radovi tehnički dobro izvedeni, iako je sam pristup prilično jednostavan, to su šabloni koji se u stvari pripremaju unapred, pa se onda apliciraju sprej na zid. Da, to su oni šabloni što sprejom u stvari možemo da... Znači, to je jednostavno, u neku ruku jednostavno napraviti, ali ono što je teško je zapravo smisliti koncept, pogotovo ukoliko se radi o nekoj aktualnoj temi, znači smisliti koncept koji jasno gađa gde treba i on je majstor u tome. On jednostavno je majstor da na satiričan način skrene pažnju javnosti uz pomoć svoje umetnosti na teme koje su zaista bitne. Tako da je to osnova njegovog rada i najveći kvalitet. Je li cenjen u vašoj zajednici? Cenjen je pre svega zbog doprinosa koji je napravio pri afirmaciji ulične umetnosti. Možemo kažemo da postoji period pre i posle Banksy-a, gde se sam pristup intervencijama u javnom prostoru na drugačiji način posmatra od kada se on pojavio. Je jednostavno uspio da skrene pažnju javnosti i da street art prikaže kao nešto što je umetnost. Tako da pre njega se u stvari sve fokusiralo na grafite i nije bilo te angažovane umetnosti toliko, nije bilo toliko popularna, a on je to jednostavno... Da, šta misliš da je želeo sada da poruči građanima Ukrajine?
Pa mislim da je osnova svega da kroz svoj rad da podršku, da stane na njihovu stranu i da na satiričan način usmeri pažnju javnosti na te događaje koji su... Svi znamo kako. Mm-hmm, da. Ono što je nama bilo fascinantno, predsjednicima medija, činjenica da se samo je jedno jutro osvanulo u Ukrajini, na svim ovim mestima koje sam spomenula i da je Banksy prisutan. Koliko vremena je potrebno da bi se ovi grafiti aplicirali na zid? Pa ja mislim da su to, s obzirom da su šabloni pripremljeni unapred, mislim da to u nekom roku od 10 do 30 minuta. Da, dakle, to te pitam zato što smo u nekoliko navrata pratili ono što ti radiš i neke tvoje kolege u Beogradu i znamo kako to izgleda i da je to potpuno drugačiji pristup. Pa hajde sad nam opiši kako je to kada izgleda, kada ti putuješ i po Evropi i po u stvari planeti celoj, da kako izgleda, kako jedan grad dobije neki mural? Pa za oslikavanje murala postoji dosta stvari koje je potrebno napraviti pre samog početka oslikavanja. To je prikupljanje financija, pribavljanje dozvola, kako za oslikavanje zida, tako i za postavljanje opreme za rad na visini. To mogu budu skele ili mašine, to je kamioni sa dizalicama. Kada se to sve spremi i obezbede se financije za samog umetnika koji treba dovesti, platiti smeštaj, prevoz, honorar, onda ja krećem da radim i to su projekti koji uglavnom traju od minimum 3 dana pa do nekih 5, 7, 10, 12 dana, kako kada. I jednostavno je jako puno vremena potrebno uložiti da bi se veliki format oslikao. Tako da je onako dosta različito od toga što Banksy radi, utoliko što ja moram puno vremena da uložim. Od koga u tvom slučaju kreće inicijativa? Od tebe, od stanara svih ovih zgrada, evo upravo gledamo tvoje radove, ili od neke lokalne zajednice, lokalne vlasti u stvari? Pa postoje različiti akteri koji su zainteresovani za slikavanje. Uglavnom su to nevladine organizacije koje uz pomoć različitih fondova i vladinih institucija pribavljaju sredstva i organizuju projekte. Da, je li tačno da su sva ova lica neki tvoji poznanici, prijatelji? Uglavnom, da. Uglavnom, dakle, da. Nisu imaginarna lica, već ne. po nekome sve ovo crtaš. Andrej, hvala ti mnogo što si ovoga jutra bio sa nama.